Od jula meseca ovim šljivicima pod kapom kablara u Rošcima je 30-ak radnika koji beru i skupljaju bogat rod prvo šljive čačanske lepotice pa kruške viljamovke, a od sredine avgusta do ovih septembrskih dana šljive sorte Stanley. Šljiva sa grane ove godine nije se izvozila za Rusiju, već na nova tržišta, pre svega u Nemačku i Poljsku, ali i Hrvatsku, Rumuniju, Austriju, Sloveniju. Otkup je krenuo sa 40 dinara, da bi ovih dana na kraju berbe Stanleya ta cena dostigla 60 dinara. Mijokovački ugledni voćar, koji je godinama i vodeći izvoznik voća iz ovog kraja, Darko Topalović, ne krije zadovoljstvo rodom šljive, ali i postignutim finansijskim bilansom u poslu koji mu je doneo neobični ortakluk. Ovaj voćnjak smo uzeli ja, sin i zet od Milana Čvrkića pod zakup iz prostog razloga, pošto kajsija, koja je nama vodeća kultura u proizvodnji, nije rodila, pa čisto eto da bi se nešto radilo, da nismo dokoni, a i osjetio sam tržište da je na zapadu smrzla roba, šljiva to jest prvenstveno, i znao sam da će to da bude sigurno pogodak, ko što je se tako i ostvarilo. Mi smo počeli Stanley lepoticu, smo već počeli drugom polovinom jula, Stanley smo počeli nekoga 7. avgusta, ja mislim da beremo, i računam do 20. i nekog ćemo tamo završiti. Da, je li ogromna je količina, baš je izuzetan kvalitet, robu smo prodali domaćem izvozniku za zapadno tržište, tako da bit će svi zadovoljni ove godine. Kvalitet je izvrstan i da vam kažem, bez obzira što je ovo nadmorska visina i ne zahtjeva neku ekstremnu zaštitu, ali mi smo to radili kao da je u Mijokovcima. To se vidi i po letorasima, vidi se, znači kruška je bila perfekcija, da malo nije prsno grad, to bi bila, znači kruška je bila 2 do 3 u kilu, znači što nikad nije se ovdje to doživjelo. Da kažemo našim gledalcima, vi ste uzeli... Ja očekujem prinos sa lepoticom od 150 tona, neće biti manje sigurno. Kruške je bilo između 50 i 60 tona, to još nisam isporučio, stoji u hladnjači. Tako da sve je u odličnom stanju, što ostavlja potencijal i za dogodine. Mi nismo žalili tu ni hemiju, ni đubre, i isplatilo je se jednostavno. Isplatit će se i dogodine ko bude nastavio, a ne kažem da ćemo mi to raditi. Ako nam kajsija rodi, mi nećemo sigurno ovo raditi, ali... Sa ove godine je tako bilo i isplatilo se. Našao sam ljude i platio berbu po kilu. I više nego što vredi. Koliko? Zarađivali su ljudi po 5.000 dinara dnevno. I meni to nije žao, neki su mi valali pare. I po 5.000 i prelazili neki. A od 3.500 do 4.000 niko, najlošiji su berači bili. Da sam išao na dnevnicu od 2.500, pola bi mi ovo završilo u raki. A cena je 50% skuplja. Znači, ipak sam odradio pravu stvar. Ljudi zadovoljni, prezadovoljni, da ti skupiš sad 40 ljudi. 40 ljudi dođe, danas odradi posao, šleper dnevno mi vrali. Ja sam znao to da ću da platim, ali će biti i njima i meni dobro. Da pustim šljivu da mi odmekne, šta da radim s njom. Da je ovaj neobični ortakluk oca, sina, zeta i prijatelja vlasnika šljivika sa kablara doneo svima pa i beračima, zahvaljujući bogatom rodu šljive i novim tržištima, dobru zaradu potvrđuje nam Darkov zet Aco Stojanović. Pa evo, ove godine nadam se ćemo dobro proći, s obzirom da me kajsija smrzla. 10 hektara radim i ovdje evo sad 7 i nismo očekivali ovoliki rod, ali nadamo se oko 40 tona po hektaru. Nadamo se da će se isplatiti, s obzirom da ovdje kasnije dosta vegetacija i beremo zadnju šljivu, znači možda i u Srbiji. Za sad je sve dobro, eto, imamo dobre radnike, posao ide super i nadamo se završetku berbe od nedelje. Evo, čuli smo od tvog tasta, on zadovoljan, i ti zadovoljan, nismo čuli domaćina kući, ali čujemo da je i on zadovoljan. Pa da, sigurno. On radi drugi posao i ne stiže da odradi ove voćnjake, ali nadam se da će biti zadovoljan s obzirom da ima dosta robe i odradili smo posao po dogovoru. Tako da nadam se da će svi na kraju biti zadovoljni. Zadovoljni radnici, vidimo 30 do 40 svaki dan ovdje u voćnjacima. Da, da, mislim da su zadovoljni, bar hvale se da jesu, sad vidjet ćemo na kraju. Šljiva se bere sa 3-4 platforme. Pa moramo, da, moramo da ubrzavamo posao, imamo dosta robe na vrhovima, nam je ostalo i onda moramo da što pre skinemo tu robu da nam ne bi prezrelila, jer sad se traži čvrsta šljiva, znači neka 70% zrelost.
Miokovci nisu daleko od Kablara. Pa nisu baš ni blizu, 25 km traktorima ovdje dolazimo, odlazimo, naporan posao, ne spava se, ali mora se izdržati. Celokupan rod šljive iz čvrkića voćnjaka podnu Kablara otkupila je poznata firma voće ND iz Trnave kod Topole, koja godišnje otkupi i izveze u Evropu do 1000 tona srpskog voća, počev od jagode pa sve do jabuke.